Prvi put u prvoj ligi Srbije ženski fudbalski klub Jedinstvo iz Pirota takmičiće se naredne sezone. Ovo je veliki izazov za nas. Na nama je da radimo i da ostvarimo što veći uspeh. Potrudit ćemo se da ove sezone ostanemo u prvoj ligi i nadam se da ćemo pokazati što više i da ćemo ostvariti što veći uspeh. Ekipa je na okupu. Pripremu ćemo najverovatnije ovde u Pirotu sprovesti, tako i uslovi su idealni, grad nam je omogućio sve i terene, izašli su nam u susret. Ulazimo sada u nešto novo, novo za nas, ali mislimo da smo spremni i da ćemo ove godine ostvariti naš zacrtani cilj, a to je opstanak u prvoj ligi Srbije. Prošle godine smo doveli dve igračice sa strane i one su i dalje sa nama, a nove igračice nismo dovodili. Ove devojke su zaslužile da uđu u prvu ligu i daćemo šansu njima da igraju tu prvu ligu. Ceo tok priprema, ali i odigravanje prijateljskih utakmica zavisi od epidemiološke situacije, kažu u klubu. Malo će biti problem oko prijateljskih utakmica zbog ove situacije koja je svuda iz grada, od grada do grada različita, tako da ćemo da gledamo šta i kako, koliko možemo da odradimo, čak da odemo i do Bugarske na neku utakmicu. Tu nam je i Radnički protiv dečaka da odigramo, imamo dobru saradnju da radimo i da, kao što je predsednik kluba rekao, da ostvarimo naš cilj, a to je opstanak u ligi. Prvu utakmicu u prvoj ligi pirotske fudbalerke odigraće u Subotici. Jedna na početku odmah jaka utakmica, drugu nam dolazi Radnički Niš, treću gostujemo Napretku u Kruševcu. Prvenstvo počinje 15. avgusta.